Jako mi je drago što sam opet tu u Pirotu sa ovim ansamblom. Vezuju me jako lijepi spomeni u odnosu našeg grada na Hasanaginicu i mogu reći to je moja prva režija u Srbiji, ta šansa koja mi je data i nekako, kako kažem, je bila uspješna saradnja i za mene uspješna zato što je posle toga slijedilo još nekoliko predstava u Srbiji, što mi je jako bitno i drago. I svaki rad sa ansamblom, sa novim ansamblom je za mene jedno lepo iskustvo, a još lepše kad se vraćaš i vidiš da ansambl i ljudi su napredovali i ušli u neke nove faze koje će da, nadam se, zajedno u tom našem radu da dođemo do nekog maksimuma i mojega i ansambla. Rad ide jako lepo, atmosfera je jako lepa, sam tekst ženidba je, ja mislim, aktuelan, a i ključ u kome mi nalazimo ovaj tekst isto mislim da je aktuelan. Sad meni bar tako deluje, ako me ne lažu, svi se zabavljamo dosta, sad ako mi ne prave lice, ne znam. Ali deluje mi da će biti jedna zabavna predstava, jedna predstava koja će priča o padu naših vrednosti i šta je za nas bitno i gdje bi trebala da se traži ljubav, da li treba da se traži preko veza ili da se nađe prirodno. Na samoj predstavi, osim mene, radi Sergej Svetozarev kao scenograf, kostumograf i video dizajn. Dimitar Andonovski, kompozitor.